zvezde nas uvek iznova iznenađuju svojim talentima koje ponekad otkriju dok se svakodnevno bave tekućim poslovima. Slobodno se može reći da su sposobne za obavljanje više stvari istovremeno, ali podjednako uspešno. U narednim minutima pogledajte čime su nam se pohvalile pojedine poznate ličnosti. Bolje nego u plesu. Imam zamišljenog protivnika. Pa su ja kao uobrazio, čuju ja su uobrazio. Mislim, ono, kao da sam ja juče ispilio, pa sad su uobrazio. Nećemo ništa mnogo pričati, svi znamo što smo došli na večeras. Ja želim lično prvo da vam se zahvalim. U kasnim noćnim satima u prostorijama jednog prestoničkog bioskopa, Ana Nikolić snimila je spot za novu pesmu pod nazivom Voli me, voli. Atmosferu sa istog kao i u kojim ulogama se ovom prilikom pevačica okušala, vidjet ćete u narednim minutima. Samo je noća, opet u gradu, tvoje oči on ima, ko ti je lagao. Oko 2 časa iza ponoći Ana Nikolić pojavila se u prostorijama jednog prestoničkog bioskopa, gde je u to vreme imala zakazano snimanje spota za pesmu pod nazivom Voli me, voli. Pa ovo mesto zato što ćete videti u spotu ovaj priču o čemu se radi i o čemu je zapravo spot, tako da nam se ovaj Cineplex nekako najviše uklapao. Pevačica nam je otkrila da su vredno radili prethodnih dana, ali i šta su sve do sada snimili. Do sada smo snimili 24 sata, znači je bilo ovo snimanje, je trajalo i nastavlja se večeras ponovo, verovatno još nekih 20 sati. Tako da snimljeno je, pa ja mislim 2/3. Pitali smo Anu kako izdržava taj naporan tempo i kada uspeva da napuni baterije. Pa danas sam odmarala preko dana, znači juče cijeli dan i noć smo radili, danas sam odmarala i evo večeras ponovo sveža. Pa dobro, ja sam navikla, moji spotovi se uglavnom snimaju po 2-3 dana i 2-3 noći, tako da navikla sam. Iz krugova bliskih pevačici saznali smo da je Ana spremila i vrlo zahtevne koreografije za potrebe spota. Koreografiju sam spremila sjajnu, imam sjajne devojke iz Iletove ove plesne grupe, tako da sam jako zadovoljna i vidjet ćete da se ja ne hvalim puno, ali vežbali smo 3 nedelje smo radili na tom. Jer ja imam u spotu i nekih delova gde se rade neke borilačke veštine, tako da imala sam čak i tu koreografiju, imam kaskadere koji će uskoro doći, tako da pa 3 mesec dana, ali 3 nedelje smo radili koreografiju. Zanimalo nas je i kako se Ana nalazi u spomenutim borilačkim veštinama. Bolje nego u plesu. Imam zamišljenog protivnika. Hajde da promenimo pilule, ove plave nas ne uspavljuju. Ovih dana mediji pisali su da će otprilike u isto vreme svetlost dana ugledati nove pesme Ane Nikolić, Nataše Bekvalac i Severine Vučković, te kako će jedna drugoj biti konkurencija. Ne, to samo vi novinari tako gledate, mi ne. Tvrdim odgovorno, ni Severina, ni Nataša, ni ja. Zato što svaka ima svoju karijeru, svoje mesto i prosto mi to tako ne doživljamo. Pevačica je bila vidno raspoložena za rad, te smo je ostavili sa velikom ekipom saradnika da završi započeti posao. Krevet što da ne, nedeljom i duša spava. Dragan Kojić Keba se već uveliko priprema za koncert u rodnoj Loznici na kojem će ugostiti Severinu Vučković. Kako se pevaču dopada buduća snajka kao i kada će upriličiti crkveno venčanje sa Oljom, vidjet ćete u narednim minutima. Nakon snimanja emisije Grand Show zatekli smo Dragana Kojića Kebu i to sa novim naočarima u životinskom printu. O, pa imam 20 vrsta naočara. Menjam naočare kao Haris Džinović Šešire. Nema dioptrije, to je modni detalj, ja to volim nekako. Osjećam da sam pametniji, znam. Pitali smo Kebu da li osjeća tremu pred predstojeći koncert koji će 14. jula održati u rodnoj Loznici. Ovo lepo priznanje poklonit ću gradu kojem se najviše radujem, moje Loznici. Što se tiče umetničkog dela, mislim da ću biti nepogrešiv. I negde vidim sebe da, šta sad, kakva trema? Trema će postojati, ali tu u najmanjem mogućem obimu. Čovjek mora da
ukroti misli, da odbaci one loše, na samo njemu znani način. Ja neke svoje trikove znam. 40 pesama je na repertuaru i još uvijek ne znam tačno. Ono, znaš, koja će pesma prva biti, kad se otpeva prva, sve dalje se zna. Pa kad puca, ne puca, ne kudara, posle srca. Saznali smo i bez kojih detalja Kebin koncert naprosto neće moći da počne. Pogledalo će bude, pa to ne može bez ogledala. Znači, neko sad da bude ono da me, e, ruke u ispretres, naći ogledalo 100%. Bilo kako da sam obučen. Oko mene hiljadu lučaka što misle da sam mlaka, da kuga me zapiđe i dva. Oko mene hiljadu kretena što pored svojih žena još nešto bi sam rane za čas. A ja ne da milo moje ni blizu da mi priđu, ma budi mi bez brige. Samo plešem sasvim sama dok muzika mi svira i svude tarapana. Mediji već uveliko pišu da će specijalna gošća na Kebinom koncertu biti Severina, koja je i u emotivnoj vezi sa pevačevim sinom Igorom. Pa hoće, omaklo se i Severini, meni jednostavno to još par dana da smo, ali nema veze, šta. Svi će gosti biti predstavljeni tog 14. utorak. Keba je očevidno oduševljen budućom snajkom, te ne štedi reči hvale kada je ona u pitanju. Igor je dečko koji ne može da se ne voli. O Severini stvarno imam najlepše mišljenje kao umetnici i kao osobi koja nekoga voli iskreno, a ta isti nju također iskreno voli, to je Igor. Severina je nedavno na društvenim mrežama objavila fotografiju sa Kebinim ljubimcem, te nismo mogli da ne upitamo pevača kako pas reaguje na Severininu pojavu. Pa moj pako ne greši. Pa pako uzme novine pa čitaj samo repu ako radi. Misli čak umeju da čitaju. Ozbiljno, počneš nešto da razmišljaš i tačno vidiš da ga je, da je pročitao. I razmišljaš, sad ću da idem, i on odmah rebi i gleda ovo. Sad će i on za mnom. Nemam drage, nemam druga, život mi je samo tuga. U javnosti se spekulisalo i o navodnim marketinškim trikovima, kako kada je u pitanju veza Severine i Igora, tako i kada je u pitanju promocije Kebinog koncerta u Loznici. Obzirom na sva dešavanja i sva vrebanja, kaže ja vremam, da je bre ja vremam. To što ja vremam, to smešno. Pa su ja kao uobrazio, čuj, ja su uobrazio. Mislim, ono, kao da sam ja juče ispilio, pa sad su uobrazio. Nakon koncerta u Loznici, Keba će se sa Oljom dogovoriti o datumu crkvenog venčanja, kojim će iznova krunisati njihovu decenijsku ljubav. Moja sreća. Vlado Georgijev održao je tri humanitarna koncerta u Beogradskom domu omladine kako bi prikupio novac za lečenje književnice Isidore Bjelice. U narednom prilogu vidjet ćete izveštaj sa jednog od koncerata. Kada je čuo koliko je teško zdravstveno stanje Isidore Bjelice, koja se ponovo bori protiv raka, Vlado Georgijev došao je na ideju da održi tri humanitarna koncerta u Beogradskom domu omladine. Novac od prodatih ulaznica pevač će donirati poznatoj književnici kako bi joj se nesmetano omogućilo dalje lečenje. Prvi od tri koncerta Vlado je počeo pesmom Reci ne ili da, a publika je, osim što je učinila dobro delo, također uživala u svim hitovima pevača. Isidora Bjelica je trenutno u Cirihu, gde prima određenu terapiju. Ipak, to nije sprečilo da se iste večeri zahvali svima preko Twittera, a posebno Georgijevu, pri čemu je istakla da joj je trenutno izuzetno teško, ali da je u isti mah i srećna, zato što zna da je toliko ljudi uz nju. Nećemo ništa mnogo pričati, svi znamo što smo došli u večeras. Ja želim lično prvo da vam se zahvalim.
Na koncertu su bila prisutna i njena deca, Lav i Vila Pajkić, kao Isidorin otac Dimitrije Bijelica. Isidora neprestano dobije poruke podrške na društvenim mrežama, te svi veruju da će i ovoga puta pobediti opaku bolest. Ukoliko ste propustili neke od današnjih priloga, iste možete pogledati na našoj Facebook stranici emisije Grande News. Do narednog viđenja šaljem vam grandiozni pozdrav!